Drugari moji, idemo dalje, dobrodošli u novi video. Uradit ćemo sad Norijevu priču, kraj patnji, pa ćemo vidjeti šta ćemo dalje da uradimo, da vidimo šta ima na mapi, da li može nešto da se pokupi i tako to. Tako da, sada nastavljamo priču, kao što sam već rekao, jel, Noriju, koja glasi: Mongoli su pokušali kazniti hram Kuši zbog otpora invaziji. Nori i ja smo odbranili hram, ali stiže još jedan napad. Nori i ja ćemo se pobrinuti da hram Kuši ostane siguran. Okej. Okay. Idemo da uradimo to, znači idemo da zaštitimo ovaj hram Kuši. Nadam se da ćemo moći ovdje da pričamo s njim. Okej, okay, ne znam zašto ne možemo. Ajde Nori, hoću da razgovaram sa tobom. To! Norio! Natokšta monono, kjovšin ga masatte olimasu. Shikata arumai. Mina wa dogo da? Kawabe de. 洗濯や水浴びを誰かがこちらに来ます。もうこう死にに来たようですね。一人。Yo, Mongol dolazi i to onako. Ušao je čovjek unutra u hram, ono, zakoračio duboko i... O čemu se radi ovdje? Mušti miru. Krodo to bozdomo a daihan ni tadecita. Kudareba, kono či wa minogashite yaru. Kobameba. Wow. Znači uletio je čovjek unutra i napravio pometnju i joj. Dobro. Ako je tako. Da, nemaju gotove već ima, vjerojatno su i poubijani već. ご本尊と保険を守らねば。うん。命より価値あるものか。俺だけでは救えぬぞ。何百年もの教えが詰まった寺ですよ。見捨てられません。代わりに祖父が焼けるぞ。寺を守ることが私の務め。Dobro, ovo je bilo bez veze zapravo. Znači on želi samo da umre za hram, zato što... Ne znam, ono, mislim, ajde, ono, razumijem da si ti neki... Lik koji čuva taj hram, koji čuva tog Budu i to sve što je tvoj brat zapravo izgradio, jel? Ali, ne znam, kraj patnji. Ali malo nerealno, znači malo nerealan lik. Dođeš, pomogneš mu i on ne želi da izađe iz hrama, ne želi da napusti hram, nego, ono, pustit će bukvalno sve ove monahe, sve redovnike da umru, pored reke. Okej, ovo je negdje daleko, tako da uzećemo naše konje da što pre stignemo do tamo. Ja se nadam da je neko bar ostao živ, ali ono, čisto sumnjam jer ovdje ono, ima dosta Mongola koji su došli. Kad se ovaj usudi ovdje sam da dođe, znači mogu da zamislim koliko ih ima samo tu. What? Dobro, ja sam mislio da ću pasti iz konja, ali nisam. Dobro, svi su živi još. Bežite od reke, ljudi, bežite od reke! Dolaze Mongoli! Ok, sad ćemo nešto da uradimo ovako. Oop. A me lig nabao, ej. A me lig nabao da ovdje. Samo da vidimo, ok, ovo je ta tehnika, jel? Morat ću ovako da se malo healujem. Wow! Bato, ali sam se spasio sad. Ovaj loot. Ovaj lik je nasilan ovdje. Stani malo. Ok, bacit ću bombu na njega. Šta drugo je mogu? E sad morat ćemo ovako. Dobro. Okej. Koliko ih dolazi, what? Ok, treba mi eksplozivna bomba. Brzo! Još jedna! Još jedna! To! Ajmo! Ajmo!
Hvala si, druže. Došao je Norio, ladno je došao Norio da nam pomogne. Ja sam mislio da će se boriti sam ovdje. A svaka čast odlučio je da dođe i da pomogne. Ova čovjek stvarno nekad ima iznenađenje za mene. E, to vidiš. Okej, okay, treba da pokupimo ove ljude, ne zapravo ljude, nego Norio. Treba da pričamo sa Noriom. Ništa da ne pokupimo, htio sam da kažem zalihe, ali rekao sam ljude, izvinite. Norio, došto? Naze tera o hanareta? Tera wa tate naosemas. Inoči to wa čigau. Deva tera ni uru sou wo mamoru zo. Ikimashou. Mina no mono, tsuite maire! Gledajte sad ovo, kad mi dođemo u hram i stvarno hram gori. Ostao je hram bez jednog vojnika da štiti hram, bez jednog bukvalno. Nori je došao ovamo i sad ono, gledajte sad kad dođemo i hram stvarno gori. Ne gori. Ali Mongola ima, porazi Mongole. Okej, okay, Mongoli su zauzeli već pozicije ovdje. Okej, okay, Mongolčići moji, sad budite spremni na sve. Pogledajte šta ih je, what? Kako se ovaj brani ovdje? Okej. Tako. Okej, ovi strelci i nisu neki problem sad. Više su problem ovi. E sad ćemo ovdje da rešimo ovdje, više su problem ovi veliki. Sa tim štitovima, sekirama. Dobro. E, wow, je li to pao? Nije, ja sam mislio da je Norio pao. Ok, sredio me za malo. Op! Op! To je to. Ima ih još. Gdje ih ima? Evo ih, dolaze. Šta bi mogao? Ništa, šurikeni, jedina stvar sam ostala da iskoristimo ovo. Gledajte vi šta ih dolazi, ju. Ništa, morat ćemo ovako da ih pobijamo. Wow, gledajte mi ovo! Šta se ovdje događa prije? E, sad su gotovi. Sad su me naljutili. Tako vidiš. Dobro. Kako sam uspio na vreme da zamenim tehniku. To je to. Sve Mongole. On je golišao, trči čovjek. To je s reke što je bio tamo da se kupa. What? これだけの大敗ならば、猛虎が戻ることはなかろう。こたびのご恩、決して忘れません。一人で戦ったのではないぞ。しかし、あの押し合いが大勢が死にました。これからどうする？杉寺に戻ろうと思います。猛虎を倒すため、お主の助力を超えるか？無論です。杉寺が総出で力をお貸ししましょう。明石まで会おう。行っちゃうのセーブ、ちょっと。Proverimo područje hrama, ajde proverimo područje hrama. Da pokupimo samo ovdje neke ove zalihe, stvarčice, šta smo izgubili sve ovdje. Ubili su nekog čovjeka tu, nažalost. Nori, okej, okay, Nori, tamo si Nori, ajde vidimo šta se... Ani wa tera o mamotta ori ni futatsuna o sazukarimashita.
Dobro. Zon go mamorezu munen de atta na. Spasili smo kipa, ali oni su ga srušili. Skueru nara skue. Spasimo što možemo, jel? Ali znamo da sve prolazi. Loši je kip, sad kad je slomljen. Ali je bolji učitelj. Pa, da. Kraj patnji. Uspjeli smo da pređemo, drugari. Još malo, dobro, nema jesi. Ništa, Orio, moraš sve da počistiš, druže, da središ ceo hram. Marama vedrog leta. Okej, nije loše. Ma da, možda bi mogli malo i bez marama da budemo ovako. Dugo nisam, dugo sam bio bez, zapravo s tim maramama. Ljudi, imamo toliko oklopa da upgradeujemo, tako da vidit ćemo šta bismo sad mogli da uradimo. Možda bismo mogli, da li se, aha. Došli smo ovdje da se naklonimo. Jel, zato što smo u hramu. E sad. Sad ćemo raditi nešto drugo, ljudi. Ići ćemo ovako da uradimo ovo, lisiću jazbinu i zatim ćemo da krenemo na... Vidjet ćemo koju ćemo misiju odraditi. Nešto ćemo da odradimo uskoro. Samo da odradimo ovu lisičicu. Da ne ostavimo ovdje, jer više ovdje nemamo šta da radimo. Morat ćemo da idemo na sever. Tako da... Ovdje više nemamo šta da radimo. Spasili smo ovaj hram. Vratili smo kip, budin kip. I... Pomogli smo bukvalno i da spasimo taj kip. I da spasimo cijel ovaj narod koji je tu bio. Okej, lisičica je negdje. Ovdje, evo je. Ajmo sad, vodi nas na to neko. Ovdje je tolika tama da jedva i vidim šta se sve ovdje nalazi. Znači, gusto je, jako je gusto. Od ovih bambusa jedva se vidi. Jako lepa šuma. Ali dosta i mračna. Sad kad izlete neki Mongoli ovdje. Koliko tajanstveno mjesto. Ok, pronašli smo taj kip, jel? Zapravo svetište. E sad, šta bismo mogli da uradimo? Sad ćemo da vidimo koju ćemo sljedeću misiju raditi. Ok. Sad moramo da izađemo odavde, jel? Hajde, izlazimo odavde. Iz ove rupice. Imamo vrapca nekog, ajde vidimo, da ispratimo ovog vrapca, da vidimo šta on ima da nam da. Okej, to se nalazi sigurno negdje blizu, pošto ovaj vrabac i nije ovaj, kako bih rekao, da nije negdje daleko baš, od negdje neko daleko došao. Okej, ovdje. Šta mi tu imamo? Okej, doneo se vrabac, da se bukvalno doneo ovdje. Ali ja ne vidim ništa ovdje. Samo da vidimo nešto. O, redu, nema ništa. Znači, ja sam mislio da ima nešto, ali vidim da nema ništa. Da li je nešto, nema pojma, desilo se nešto i sad smo izgubili to. Vrapca, okej. Nema veze, idemo na dnevnik. Jedna, druga, samo da vidimo, okej, imamo dve misije od ovog našeg Kenji-a druga. Tako da uradit ćemo njega. U blizini je mongolski logor, treba ih srediti. Okej, ajmo da uradimo ovo za naše Kenji-a. Za našu legendu. Za našu legendu koja nam je dosta pomoga uvijek. Ali i napravio je probleme. Tako da ono. Tako da to je naš Kenji, dragi Kenji. E sad, htio sam samo da vidim... I da li se ovdje nalazi taj lovac? Ako mislim, možda nije u stvari. Jeste, ima lovca. I dostupne su nam dve stvari, ali ja ne vidim gdje je taj lovac. Gdje li se taj lovac nalazi? Baš bih htio samo da nešto... Okej, evo vidio sam sad gdje je. Imamo trgovaca i imamo lovca. Ovaj trgovac baš ne znam šta ima. Sad ćemo da vidimo. Okej, možemo da upgradeujemo oružje. Mislim da je bilo i vrijeme da upgradeujemo ove stvari. Super. Pa, ne znam. To je to. Uradili smo bukvalno sve. Da vidimo šta vi imate. Boje oklopa. Dobro, ima jako lepih boja, ali ne bi ništa da kupujem. Ajde, kupit ćemo ovako. Ovo nisam...
Samo malo, zar nije ovaj, ovakvu boju već nijemo? Dobro, to je to. I sad, sjetio sam se ljudi nešto, a to je da boje koje imamo na strelama, boje koje imamo na strelama, ja sam zaboravio, skoro zaboravio da imamo ovaj, mnogo boja ovdje koje možemo da stavimo. Tako da ne mogu da se sjetim sad, siloviti soko, plameni očnjak, udar ždrala i probojne senke. Možda ćemo ovaj ostaviti, ovaj nije loš. Odelo, imamo nešto još, ok, znači znamo, imamo odelo koje moramo da, zapravo mnogo tih odela, koje ćemo upgradeovat ćemo kasnije. Tako daj da se uputimo kod našeg, kod našeg druga, Kenjiha. Da razgovaramo s njim i da istamburamo vjerojatno neke Mongole koji su zauzeli nešto tamo, jel? Neka teritorija Mongola. Tako da ćemo vidjeti šta mi dobijamo s tim, šta mi zapravo, zašto pomažemo Kenjiju. Jako, jako prevrtljivom i čudnom čovjeku. Evo ga! Kenji, gdje si stari druže? Pijanduro jedna. Kenji, dušto? Ja, čudo i dogi ne okoši kudasaj mašta ne. この先に猛虎の野営があって食い物やら着物やら薬がたっぷり何十人何百人分もしかも兵が出払っててぶんどるとしたら今ですよ今Koliko interesantan ovaj čovjek. そんな滅相もありませんよ猛虎はいなくて物資はどっさりあちらの島のみんなの分もima mnogo zaliha, ali ovo mi nekako smrdi kao da je neka njegova zafrkancija, ne? Ono, neka podmuklost. Kao da želi da nas odradi. Neko mi kao da tako mi djeluje, kao da želi da nas odradi, da mu pomognemo, ali NATO i prodavač sake. Dobro. Ne znam. Sve mi ono smrdi da je ovo sve loše, loše raditi, ali ajde, kad on hoće tako, onda ajde uradimo. Sledi Genji-a do mongolskog tabora. On je već to sve osmišljao. Deva mići de dare o matte otta? Matte, ja, dare mo, Sakai-sama ni wa tamatama o vai shitan desu yo. Yarikawa no machi ni mi o yoseru tami wa bushi ga tarizu komatte oro. So, tasukete agemasen to ne. Okej, ovaj kamp izgleda mi kao da je prazan. Doko mo kasuko mo bushi darake. Jeste prekrasno, ali nekako je nesigurno, ne znam. Samo da vidimo, ovaj se okupi. Po taboru poberi zalihe, ajde da poberamo zalihe. Mislim da ovdje ima vojnika, ali ovo je nemoguće, znači... Da, ima baš puno hrane. Sad kad izlete ljudi, gledaju ovo sad kad oni izlete od nekud. し何か知っておるな。猛虎に酒売ってるのは足だけだと思ってません？ああ。いや、見せないとはとはだ。一緒に何ちゅうがおで。小屋には何もありませんでしたよ。あるのはクズだけ。調べた方が良いな。オッケー、ね、ちょっと待って。20メートルだで。само、だりえ、と、jeste、ajmo unutra ovaj šator。え、でも、šta ima ovde? Op, još jedna zaliha, dobro će nam doći, tako。Zatvorenik. Kenji no iki no ne o tomete yaru. Yoku mitsute ta. Gokai da. Tasuke o tsurete kita. Kochira wa Sakai-sama. Uwasa no Kurodo-sama. Koto no aramashi o ii hirake. Kenji ni damasareta n desu yo. Damashite nanka imasen. Mouko ga bushi o kau hazu datta no ni. Zeni o harawazu kawari ni kono natsu o horyo ni totta n desu yo. Mouko ga kau hazu datta.A, znači ovaj bukvalno njegove te smicalice i sve podmuklosti i ovaj Kenji-eve uvijek dovedu nekoga u nevolju. Skrenimo Mongolima pažnju. What? Ok, kako to da uradimo? Možda ovako nekako. Perdiu, senhor-san.
Ha, ne znam sad da li će ovo biti uopšte korisno ili pametno. Dobro. Kako da im skrenem pažnju, ljudi, nemam blage veze. Ima ih posvuda, ima ih posvuda. Ništa, napravit ćemo obračun. Jedino tako da im skrenemo pažnju. Ne znam kako drugačije. Bum! Ha ha, medved ih je napao! Još jedan. O, kako vrti ovaj sa ovom sekirom. Okej, okay, imamo Ronine ovdje. Samo malo, samo malo. Tako je, vidiš. To! Ovo je mjesto Ronina, ako se ne vram. Ok, pobuna jeste neka, ali ovo su... Ok, sad mogu izaći. Zaključali su ih. Jao, kako su smotani. Izvolite. Kenji, Kenji. Arigatou gozaimashita. Tasukatta. Kore kara dou suru no da? Kore kara ano sakadaru o niguruma ni nosete. Kenji, o ikari da zo. Sakai-sama. Ashira bushi o komatteru hito ni todokeru koto shika kangaete masen te ba. Tatoeba Yarikawa no yae to ka. Moteru dake motte ike. その野営を訪れ、食料と薬で満たされておるか調べるぞ。はい、酒井様。はい、酒井様。OK, だ、もらえとだ、おらで。OK, ね、さも、なとぷり、なとぷらだわちだけ。さも、ずぼくけんじや、もらえとおらえて、だとしてけんじゅいぷらいぷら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 Savršeno, da nisam najviše, vjerojatno bi i ubili jednog čovjeka koji je zbog Kenjija završio u logoru Mongola. Tako da nastavljamo dalje. Samo da vidimo, ok, fino umeće pregovaranja. Zvuči kao da je neko u blizini svetišta on ne voli. Ajde da uradimo i ovo, da vidimo šta ćemo sad da doživimo s ovim Kenjijem. Ok, da li možemo da se pokrenemo možda ovako? Eto. Je, i u ovom mjestu, ovo je mjesto, ne mogu se sjetiti kako se ovo zove. I ovo mjesto ima dosta toga što ono nije pređeno, tako da ćemo preći i to. Samo da vidim gdje se nalazi ovdje Kenji. Ovdje negdje bi trebalo da se on nalazi. Evo ga Kenji. Kenji, nani o shite ori? Sakai-sama! 祈りが通じました。どうせまた揉め事であろう。申し開いてみろ。実は俗に金を借りたんです。肉屋のゴンに。返せばよかろう。返します、返します。でもおかしなところで落ち合うことになっちまって、足の喉をかっきる気なんですよ。こたびは何をしでかしたのだ。酒と薬をちょこっとだけ高く売って、その金で伊豆原から人を逃がしただけなんですけどね。気づかれました。人助けはせん。おい、スタンドルート。おい、ケンジ、ラディ、スウェイスワシタ。俺に尻拭いをしろということか？だな、エロワーニエ。襲いかかってきた時のために見張っててくれるだけでいいんです。下手に出てきてもらっちゃ足が恨まれちゃいますから。
お前も考えたようだな。こたびは手を貸そう。ありがたや。Caca prevarant. Caca prevarant. Ne avevo che davvero. Fino a un mese pre guvernia. Ok, ai da ora di moto. Fino a un mese pre guvernia. Da spasimo glavu našem bratu Kenjiju. Zaputi se s Kenjijem na sastanak. Gdje je Kenji sad? Kenji, gdje si Kenji? Aha, čekam, čovjek na konju, ok. この近くの橋で待っております。案内を。揉め事は毎度のことですが、体がブルッと震えてきました。震えを収めたいか。嘘をつかないことだな。最初の嘘は咎められなかったもんですから。何度ゴンを騙したのだ。3度。どうやってその肉屋と知り合った。以前血まみれ太郎に借りがありまして、ちょうどその時ゴンが酒を欲しいと言いましてね。それで安酒を高く売りつけて太郎に無事金を返したんです。ルーズとごわつとあるルーズ。肉屋も満足したことだろう。気づかれなかったんですよ。二度目はとっちめられちまいましたけど。血まみれとやらはどうなった。それが奴から酒を買ったってゴンに嘘ついたら血まみれをやっちまったんです。世話しない男だ。そうなんですよ。厄介に巻き込まれてばかりで。身から出たサビというものだ。帰り見るべきだな。オッケー。アイディケンジサダティスパシモイサドンナネスタネシダティウシネビディムダセウシネスレッネモ。あの橋で落ち合います。歩きましょう。橋へ行け。俺はゴンが見える場所を探す。ではもしもの時のための合言葉を。これどうです。お元気で何より。好きにしろ。OK、アイドスパシモアイドスパシモナシグルダケヨシエドワコレポダポコピモオイスワルチセイタマンダクレネボタマンダイディモダリチネシト。Ja mislim da će biti neke gluposti. Ja mislim da će nešto dogoditi ovde, neko sranje. Sad ćemo da saznamo. Gdje bi bilo dobro da se sakrije možda? Razbojnici. Jeste klopka. Ok, ništa, moramo ovako da spasimo Kenjija. Ok, jedan manje, morat ćemo da budemo oprezniji ovdje. Ok, gdje ih ima još? Nisam trebao iskoristiti ove. Dobro. Ubio si Gona. Nisam trebao da ga ubijem. Dobro, znači njega moramo ostaviti živog. U redu. Znači njega moramo da ostavimo živog da... Samo malo, ovako. Kratki luk. I bum. Kako ćemo ovo grešiti? Kenji o korosu ni števa kazu na odio sugiru na. Kakao ludak. Ok. Ne možemo. Samo malo. Kako je sreće ovaj Kenji. Da stvarno nisam vidio, stvarno bi ga ubili. Samo malo, da zamenimo tehniku. Wow.
Koga još ima ovdje da vidimo? Ima ih još. Ok, morat ćemo ovako. Ko hoće dira Kenji-a? Ne vidim ko hoće dira Kenji-a. Da li neko preživio još? Pogodio me. Sad ću ti da vidiš. Dum! Ok, to je to. また借りができてしまいました。いくつ貸せば済む。お返しします。酒ででも蔵ででも。それとも。ケンジ、なぜ千なきことに命を落とすのだ。千内なんて、すべては飯と金と寝床のため。お前は鷹を救った上、薬も配っておるではないか。そんな褒めないでくださいよ。お前には才がある。対馬を救うために力を尽くしてくれ。そうします。名誉なくして賢人なし。Спасибо, что Кенджи. Фирма умеет переговаривать. Супер, имамо два техничка бода. Пьемо сад него саке, вероятно. Него најгори саке, који нам је увек дао и који увек прави овај Кенджи. Е сад, имамо технике овако, сам да урадимо нешто. Сад ћемо радити овако, да апгрейдујемо конјића нашег. Ok, trebat će nam još jedan tehnički bod i ljudi, konačno da krenemo da upgradeamo oružje. Znači, ne znam više šta ćemo ono dobijati od ovih tehnika, stavova i šta ja znam sve. Imamo zapise. Ok, razgovori s Kanom 7. Jedno o čemu Kotun Kan želi razgovarati je ovaj duh. Očigledno neće gospodara Šimura je uverio pola otoka da je nekakav osvetljubi samurajski duh vraćen iz mrtvih kako bi zaustavio mongolsku invaziju. Smešno. Mladić je nadobudan i podržava ga grupa tužnih nesretnika prema glasinama. Ali Jin Sakai svakodnevno zaokuplja Kotunove misli, po mom mišljenju daleko više nego što je potrebno. Kotun tu vidi priliku za zaustavljanje ljudi koje izgleda obožavaju duha od gospodara Šimura i ostalih samuraja. Ne sumnjam da to može upotrebiti u svoju korist. Pa vidjet ćemo. Da vidimo što imamo još ovdje. Imamo mongolski artefakt, imamo sedlo, imamo šamanov bubanj. Okay. Mongoli proizvode svoja sedla za maksimalnu svestranost u borbi. Skraćena ravna stremena pružaju jahaču veću kontrolu nogama, kao i lakše stajanje dok jašu. To omogućava jahaču da s lakoćem koristi luk iz različitih položaja. Ok, nije loše. Jako dobro sedlo. Zatim imamo bubanj. Korišten tokom verskih obreda kako bi se šamanu pomoglo u postizanju stanja nalik transu. Udarci bubnjeva često su propraćeni uzvikom na poziv i odgovor te energičnim plesovima okrug. Jedna takva ceremonija uključuje kar taling, nemam pojma kako se kaže, ili crni šaman čija je glava funkcije dovesti ljude u kontakt s duhom Ongona. Dobro, imamo mongolski planovi, imamo i to. Mongolski vođe izrađuju detaljne planove o tome kako da se infiltriraju u neprijateljski teritoriju i prikupe znanje iz prve ruke u odbrambenim sustavima, putevima, usijima, vodoopskrbi i još mnogo toga. Također šalju špijune s celim zavade neprijateljskih vojskovođa i vođa, ta širenja po propagande namijenjene uverenju namijenjene uverenju lokalnog stanovništva da su Mongoli osloboditelji siromaha. Ok, imamo egipatska maska. Neposredno pre invazije Cušime, mongolske snage su probile do Severne Afrike, iako su Mongoli na kraju poraženi. Mnogi predmeti doneseni su iz tih zemalja, od kojih su neki došli čak do Japana. Wow. Ok, to je to što imamo. Imamo još neke stvari koje nisam čak ni video da imamo ovdje. I sad ove ključne stvari, ok, nešto je bilo, ali više nema. Nestalo je.
E sad, to je to. Što se tiče tehnike, imamo Micku još jednu priču ljudi koju još nismo dobili. Nadam se da ćemo dobiti uskoro. Zatim imamo ovako, imamo još neke stvari koje nismo odradili. Vidio sam na mapi gdje se nalazi, da li je to ovdje? Ok, to je pripovjedač legendi. Ok, kradljivac nevinosti. Uradit ćemo ovo pošto. Pošto ovo jako dugo stoji isto tu, pa ćemo uraditi i ovo. Da vidimo o čemu se tu radi. Pomoć ćemo naravno. Dušto. Nusme ga nanjićemo. Nije ni kajte konaj no des. Nigeta no deva naj ka? Sonna kona mono des ka? Sagašte kudasaj. Haha mo sonata no jou ni ore o mamoro to hissi datta na. Kono tsurasa wakaru desho? Saigo ni mita basho wa? Dojo des. Atashi ga saki ni kaette, ano ko mo modoru hazu ga, sono mama yukue shirezu ni. Sagashite miyou. Ok, nestala devojka. Kraljevac nevinosti. Nadam se da nije neki onaj manijak koji će ono iskoristiti devojku i ubiti je. Nadam se da to nije to. Neko tamo trebao bi se sjećati devojke. Ajde vidimo. Ovo je neka kafana ovdje i sad sigurno ima neko ko je sigurno video nešto. Da vidimo ovo kronija šta će nam kaže. Sonna onna shiranai shi, shiritaku mo nai. Dokka ni ike. Pijandura obična. Znaju oni vrlo dobro, samo ne žele da kažu. Kume toyu musume o shitte oru ka? Akiuto no musume ka? Maa, shitte ru yo. Demo nan nichi mo mite nai na. Kokoro atari wa? Warui ga shiranai ne. Ok, ko bi mogao ovdje da nam pomogne? Znači, bukvalno nema nikog ovdje. Istraži Kumin nestanak. Hajde da vidimo o čemu se radi ovdje. Kume という娘を探しておる。女、男、鶏、何でも揃ってる。銭を払ってクメと呼べばいいじゃないか。知れ者め。Neki manijak, bukvalno. Šta još trebamo? Trebamo da odemo negde. Razgovaraj sa Roninom u dođu. Imamo i Ronina ovdje negde. Ajde vidimo ko je taj Ronin. Evo ga, neki Ronin ide tamo. Ratniče. Ovamo. Makoto ka? Hai. Desu ga koko de wa tsuite kite. Yahari nani ka ura ga arimashita ka? Sono you da. Ikunichi mo modotte oranu rashii. Aha, ajde sad vidimo. Ovaj zna nešto. Ovaj Ronin sigurno zna nešto. Ajde da vidimo. Kume to wa najimi de. 最後に見たのは仕事の仲立ちと出て行った姿です。仕事とは何だ？宿の下女です。母親のために金を稼ぎたいとか、固く口止めさせられていたのですが。宿はどこだ？街道の先の沼中です。Aha, dobili smo informaciju gdje možemo da je pronađemo. Ok, da vidimo gdje je to. Daleko je odavde. Daleko, jako daleko. Ajmo ovako. Ajmo da krenemo od ove listiće jazbine. E sad, samo da vidim gdje je to zapravo. Ok, mi se zapravo i nalazimo u tom krugu. Odlično, odlično. Mongoli. Nadam se da nije to. Nadam se da nije ubijena. Svratište. Gdje li se sad to nalazi? Samo da vidimo ovako. Aha, trebamo ovo. Da li je to tamo negdje? Sad ćemo vidjeti gdje nas vetar vodi. Ok, vetar nas bukvalno ne vodi nigdje. Nema duvanja vetra, tako da... Ovdje ima samo ovih ludaka, manijaka. Ništa, onda idemo ovako. Vidimo onu kuću, tako da možda trebamo da idemo u onu kuću. Hajde da pobijemo ove mongolčiće ovdje i onda idemo u tu kuću. U jedino to svratište koje postoji tamo. Sada ste gotovi. To, samo mi vi dajte odlučnosti. Hvala, hvala. Tako je, ajmo i sad i ti. Ok, samo da se pripremimo ovako. Samo mi lepo da se pripremimo. Ajmo sad i ovako.
Opa! Kako mi je odradio čoči. E, tako lepo. Ok, ono što sam dobio, to sam izgubio od odlučnosti što se tiče toga. Ništa, ono nisam dobio. Ajmo Kage, idemo da vidimo ovdje šta se događa. Moramo da je nađemo, sigurno je tu. Ček. Da spasimo ovog. Nećemo ostaviti nikog jadnička da neko umire ovdje na putu. Ima je neki tabor, okej. Jeste, u redu je. Ima ovdje dosta mongolskih vjerovatno teritorija na ovim krajima. Jer bukvalno od samog početka kad smo samo došli ovdje, ne znam kako se ovo ostrovo zove. I baš ih je bilo puno, znači gdje god da sam se okrenuo, svugdje su bili. Iskontrolisali su bukvalno sve ovdje. Okej. Sva sreća pa sam stigao da se u kriminalci. Okej, ovdje već mi nešto smrdi da je sigurno ovdje devojka ili je zarobljena ili je ubijena. Nešto nije u redu, sad ćemo saznati uskoro šta. Ovo su neki kriminalci koji možda čak i ubijaju ljude. Tako. Pronađi kumu, ajde da pronađemo kumu. Ja se samo nadam da je sve okej i nadam se da nije mrtva. Pogledajte vi koliko je to ogromno mjesto. Ovo je previše ogromno mjesto. Sad imamo kumu, jeste to je ona, ali sad kako da dođemo do nje? Mora da postoji neki način, sad ću probati odavde da se popnem. Wow! Ok, imamo jednako ovdje smotanka. Tako. Ima ih previše ljudi. Ako ja ovo uspijem da izvedem, onako dobro, bit će super. Ok, ovog smotanka ćemo rešiti. I onak tamo i... Dobro. Samo da vidimo, još ih je ostalo, jel? Ok, vidio me skoro. E sad ćemo ovako malo da se igramo s njima. Sad ćemo se igrati ovako s njima. Bum! Bum! Tako je bre, jedan po jedan. Sve mi lepo ovdje da pokupimo šta možemo. Okej, ostao je još samo... mnogo njih, još jedno četvoro, petoro, nemam pojma. Ima čak i nekih koji spavaju ovdje, Tako. Nemaš ti druži gdje. Okej, sad možemo gore da idemo. Da vidimo da li ima neko tu. Spasit ćemo te, ne brini, samo da ih mi ovdje lijepo ovako poubijamo. Okej, evo vi ljudi spavaju ovdje. Dobro. Ovako ćemo se većemo da im pokupimo ovdje. Tako, idemo da spasimo ovdje ovaj kukumu. Znači živa je ljudi, baš mi je drago da je živa, bar neko da je preživio u nekim jezivim pričama. Što udamašimašta? 道端で助けを求めながら誰か来るのを待って奥が立ち止まり助けてくれる人もいました。もう終わった。家まで送ろう。オッケー、あ、で、じゃあ、そう、もう。はい、どっちと、あ、もう、ブレ。スビー、ウィコイスト、オスタリオシ。で、で、ネマニコク。あ、はい、今、やんのコーク。
Dobro, jedan. I to je to. Ok, da vidimo o čemu se radi. Odvedi kumu na sigurno. Odvedi kumu na sigurno. Gdje je to sigurno? Ovdje nigdje nije sigurno. Vidite, idemo ka ovom izlazu. Vjerovatno ovaj izlaz ka brodu ili što je tamo. Ja mislim da je brod čamac ili možda čak nije. Ok, nema ničeg bukvalno. Samo malo da vidimo. Ovo je neki neprijatelj. Ja sam ga pogodio, ali ništa. Sad sam ga omašio. Ok. Ok. Jer ga on je ludak. Ovaj ludak je zapravo prodavao ovu ženu. Dobro je, uspjeli su. Ja, dobro, živa, ja sam mislio da je ubio. To je ono što je prodavao žene. To je zapravo ovu kumu je prodavao da, i zapravo da kažem, maltretirao je tako da stane na put i da viče u pomoć, kako bi ljudi stali i da je pomognu i onda oni su ubijali njih. I onda su im sve krali. Kradljivac nevinosti, ljudi, prošli smo i to. Ok, sad ćemo vidjeti šta nam je još ostalo. Da li imamo nešto da ispunimo još, neke tamo norme koje ono, nismo ispunili, samo da vidimo. Ima još nešto ovdje. Velikodušnost gospodarice Sanđo. Vidio sam da čak ima neka ptičica tamo i sad ne znam, sad ćemo ovako raditi, idemo na brzo kretanje. Da vidimo šta ima, ovdje neka ptičica nas uveliko vodi ovdje gore negdje. E sad, šta tamo može biti, nemam pojma, sad ćemo da saznamo ako možemo nekako da se popnemo do tamo. To ćemo raditi ovako. E sad, sad ćemo da vidimo šta se zapravo ovdje nalazi. Ova ptica nas uvijek vodi gore, e sad ne znam da li je, samo da vidimo ovako, znak pitanja. Više ga nema. Sad je bukvalno nestalo to. Nestao je taj znak pitanja, sad. Možda ako se ne varam, ali provjerit ćemo čisto ću da provjerim šta se ovdje nalazi. Možda ima nešto. Za malo. Ok, morat ću ovako. E dobro, tu smo. Ali ne vidim bukvalno ništa. Imamo bambus. Samo bambus imamo ovdje. Ok, to je to, nemamo ništa bukvalno, ja sam mislio da ima nešto, pošto je ona ptičica, uvijek kad sam došao na ovu stranu mape, uvijek je nešto, uvijek se pojavljivala ta ptičica zlatna. I onda nas je ona negdje vodila, zapravo ne znam gdje nas je vodila, ali to je to, sad je nestala. Tako da idemo da odradimo, sad ne znam da li bi možda, ništa, odradit ćemo ovako, odradit ćemo gospodaricu, ili kako se već kaže, gospodarice Sanđu. Gdje se ona sad nalazi? To bi trebalo da bude ovdje, jel? Aj sad da vidimo kad smo već u, kako da kažem, na ovom mjestu. Pa nemam što više da kupim od tebe, sve sam kupio i ono, nije mi bukvalno ništa potrebno. Ok, dobro došli, ajde vidimo gospodarice Sanđu, šta imate da kažete. たとえ賢治の友であっても。ああ、そうかい。地図には食料のありかが記されててね。あれがなきゃ民は飢え死にだ。盗人を探せと申すか。ああ、居所は分かってる。三股筋の井戸の近くの塔場。あなたは地図を取り戻すだけでいい。よし、行ってみよう。もし嘘であれば。酒井様、この私を疑っちゃいけないよ。正直者の私を疑った末路を知りたけりゃ。 外に飾ってある男の首でも見ておいで。おお、なんか危ない女性。
Velikodušno za gospodariti Sanđu. Ajde, uradimo to, da ukrademo mapu za nju. Nadam se da je iskrena koliko priča, koliko govori o sebi, tako da vidjet ćemo sad. Sano nusubito wa tegovaj kara. Hito suji nawa deva ikanai kamo ne. Dobro. Znači moramo da budemo oprezni. Nema problema, bit ćemo mi oprezni, sad ćemo mi da nađemo tog vašeg lopova. Imamo i frulicu, mogli bi nekad probat ću ovaj, samo da vidim. Nekoliko tih cvrčaka već imamo, tako da možda imamo neke muzikice od njih. Neke nove, sigurno. Ok, Ronin, jel vi ste ovdje, a? Sad imamo čak i na putu i Ronine. Ronine davno nisam vidio. Uuuu, a me odradio. Kako me biju. Ok. Dobre. Tako. Sad smo blizu toga, samo da vidimo koji je put do tamo. 100 metara odavde, pa baš i nije blizu. Sad ćemo mi da pronađemo tu kartu. Ok, dođi do, pođi do izvora triju staza. Ok, ovdje smo, jel? Sad da vidimo šta se tu nalazi. Kockarska jazbina. Potraži kockarsku jazbinu. Ok, odavde vidim nešto. Neku kućicu ili šta je već. Ok, nećemo da pravimo obračun više. Smorio sam se s tim obračunima. Samo obračuni, obračuni. Ok, sad idemo direkt na misiju. Ok, ne znam, deluje mi. Kao da jeste, možda i nije. Ok, negdje ovdje onda treba da bude ta kockarska jazbina, jel? Aha, treba da se vratimo. Ok, nisam pronašao, ja sam mislio da je tu negdje. Onda ako nije tamo, onda mora biti negdje ovdje. Kockarska jazbina, jedino možda onda bude ovdje. Sad ću da preskočim ovako. Nećemo dirati Mongole. Samo da mi pronađemo negdje ovdje ako ima te kockarske jazbine. Ali ne delo mi kao da uopšte postoji. Nekako mi deluje kao da je bukvalno prazno, kao da nema ničeg ovdje. Kako da pronađemo sad to, bit će malo... Ok, jest, tu je. Ovo je jedina jazbina u kojoj možemo da uđemo. Ha, možda i ne. Da vidimo. Doreko. Sakai Jin to mousu. Akero. Sore ja ore Amaterasu Omikami da. Kaere. Ne. Hoka no irigichi o sagasu ka? Ne verujem mi. Mora postati neki drugi način. A pa jedino možda odavde. Negde od ispod. Ili? Da vidimo, možda i pronađemo nešto tu. Dobro, znači ispod ne možemo ništa, a da skočimo nekako ovdje. Jel ima, ok, vidim da, ok. Ima negdje ono za, da se uhvatimo sa tom kukicom, gore. Ali malo je neizvodljivo, sad ne znam kako bi to uspio da izvedem. Samo da vidim da li ima ovdje negdje. Ima čak i ovdje, ali neizvodljivo je zato što... Kako to da izvedem sad? Ok, sam je on unutra. Samo da vidim da li možda ima negdje odavde prolaz, ali čisto sumnjam da uopšte postoji negdje ovdje prolaz. Znači mora da bude onaj, kao što sam sad rekao, ono, da se uhvatim sa tom kukom. E, ali kako to izvesti, nemam blage veze ljudi, znači ne znam kako da izađem tamo gore. Jedino možda ovako. Ali neće da me pusti gore. Mhm.
Dobro, konečno je pustiš. Sad moramo da pronađemo izvor. Kako da se popnemo tamo mi. Možda jedino ovako od nekog odavde. Okej, okay. nema, znači bukvalno nema nigde prolaza. Nema ničeg, kako bismo mi uspjeli do tamo da dođemo. Kako doći do nečega? Okej, okay. Ja sam mislio da ima neke izbočine da možemo da se penjamo, ali izgleda da nema. Ok, nešto sam pronašao, e sad, kako ćemo izvesti to, nemam pojma ljudi. Možda jedino ovako da probamo, ok, to je to, pronašli smo to što nam treba. To je to. Druže, nisi svjestan sad ko je došao ovdje. Jo, pa spusti se dole. Onuši ga Amaterasu to na, čizu wa doko da? Oyurushi kudasai, čizu wa nai desu. 浪人に無理やり脅されてあなたを中に誘い込んだのです罠か使いだと分かってるんでしょあいつら地図で人儲けするつもりですさあ、もうパルザンコ。さあ、もうパルザンコ、ljudi。ね、先ちょっと待って、あ、で、行きましょう、ここで。 Gledajte ovdje. Ronini. Ok, da pregovaramo s ovim čovjekom. Nesubitoto toriki nado sen. Daro na. Daga tskai no shigoto o suru no daro. Kočira ni chizu o watase. Ubatte mo ii no da zo. Anta wa uwasa dori no katabutsu da na. Make ikusa wa iya daro. Chizu ga hoshikeriya. Kane o harai. Nido mo iwaseru na. Korose! Wow! Ok, jedan manje. Nećeš da padneš. Ok, to je to. Ok, mora biti kod ovog. Evo je. Super. Lepeza gospodarice Sanjo. Karta zamaskirana u lepezu. Na karti se nalaze skladišta hrane koje gospodarice Sanjo koristi za prehranu ljudi Toyotame. Dobro. Lepo izgleda. Gledajte vi kako su ljudi zakrivali stvari. Ono. Napraviš lepezu, brate moj, a ne znaš ni da je to mapa u stvari. Ok. Šta trebamo? Razgovarati sa gospodaricom Sanjo. Ajmo da razgovaramo s njom. Sad ćemo mi na brzinu da razgovaramo, da vidimo šta ima da nam kažu. Mi smo ti vratili mapu gospodarice i sad ti moraš nama da daš nešto. Zato što ovaj, takav je dogovor. Gdje ste gospodarice Sanjo? Ok. Čizu o torikaješta. Tema o torasete šimatta jo da ne. Toyotama no tami no tame da. Shokuryou wa subete. Mina ni watasu no de aro? Mochiron sa. Koko wa wagaya. Minna kazoku douzen. Hara o sukashite ru tte iu nara, nan to shitemo kuwasete yaritai nda yo. Dewa ato wa makaseru. Hitotsu kari ga dekita ne. Katabuki ga kawari sou da ne. Velikodušnost gospodarice Sanjo. Okej, prešli smo misiju. Amalia Senki, okej, okay, dobro. Dobili smo lan. Znači ništa nešto posebno. Mogla je bar da nas časti nekim zlatnikom, jel? Nekim onim kovanim zlatnim nočićem. Ali dobro, šta je tu je? Okej, okay, drugari, ovdje stavimo s ovim videom. A mi se vidimo u sljedećem videu, drugari moji. Pozdravo!